Gospodine Toliću, mi smo skoro radili jedan rezime, ja sam odlučio da uradimo presing, da pogledamo u protekle čudnih 6 mjeseci, s obzirom da je bilo dosta toga što se nikada do sada nije događalo, pa ću na samom početku. Da opet gledamo unazad, da gledamo unapred 6 mjeseci. Unapred, dobro, ali da bi gledali unapred, mi moramo pogledamo kako je bilo protekli 6 mjeseci, imali smo dosta problema i udao vas pitam da li ste zadovoljni, ali ajde, jeste uspjeli da uredite sve ono što je bilo planirano? Pa mi jesmo, u stvari mi smo zbog te situacije, zbog COVID-a morali da radimo i više od onoga nego što smo planirali. Dakle, mi početkom godine nismo planirali da ćemo imati toliko dezinfekcija, toliko pranja. Otprilike smo možda i pri kraju te količine pranja i tih obaveza koje imamo u tom delu posla završili za godinu dana. Dakle, već smo taj broj ispunili. Sama ta činjenica da je bilo vanredno stanje, da je puno toga bilo blokiranog, je pravilo dodatnih problema. Dakle, nama nije radila blagajna, pa je posle radila pod specifičnim nekim uslovima. Nije radila pijaca, pa je posle pod nekim drugačijim uslovima. I u ovom trenutku radi pod drugačijim uslovima, što se svakako odražava i na neke prihode. Manji je broj prodavaca, manji broj kupaca, svi moraju da nose zaštitne maske. U onom objektu za prodaju mleka i mlečnih proizvoda je smanjen broj i prodavaca i onih koji kupuju. Dakle, svake subote tu je jedan naš radnik iz obezbedjenja. On reguliše koji će broj da uđe, da izađe, znači tu radimo kontrolu. Tako da je bilo puno tih specifičnih stvari, što nam je bio neki dodatni posao negoli što je bilo planirano, tako da smo imali mnogo više posla. U jednom delu nam je bilo nešto lakše, dakle, bilo je super obeležavati ulice, raditi tu horizontalnu signalizaciju u vreme korone, kad nije bilo vanrednog stanja, kad nije bilo prevoza i one gužve. Vidim da se sad neko žali što to u toku dana i tako dalje, ali verovatno ćemo o tome kasnije. Ali na kraju moram da kažem da sam zadovoljan. Zadovoljan sam i kako smo to odradili, zadovoljan sam pa na kraju kako smo prošli finansijski, jeste da je manji prihodi nego li što smo planirali, ali evo, taj šestomesečni kaže da smo ipak u nekom plusu od 2,7 miliona, što je na kraju dobro, eto, kako je bilo. Koji obrat bio u odnosu na, recimo, prošlu godinu za prvih 6 mjeseci? Ukupni iznos sredstava ostvarili? Mi smo prihodovali 143 miliona i nešto, preko toga malo, nekih 100.000, ja mislim, a rashodi su nešto više od 140 miliona, tako da je 2 miliona i 700 je ta razlika, ta dobit, što je otprilike bilo i planirano. Dakle, mi smo pored korone u početku godine, početkom godine, u stvari planirajući program za ovu godinu, imali puno problema sa financijama zbog svog onog povećavanja plata, to smo pričali, jel tako, 36 miliona je uvećan platni fond i znali smo da ćemo imati jednu tešku finansijsku godinu. Covid je samo na to dodao još nekih desetak izgubljenih miliona, ali kažem, eto, malo smo se drugačije organizovali, manje smo trošili i na kraju, evo, imamo, na kraju tog šestomesečnog perioda imamo iskazan dobit, verovatno će to do kraja godine. Koliko je bio odmah u 2019. sad 140, koliko prošle godine? Pa ne znam na šestomesečnom, mislim da je taj podatak, ali smo prošle godine u ukupnom onom konačnom godišnjem izveštaju imali preko 300 miliona, dakle 305 ili 7, već koliko je bilo, ne pamtim. Tako da, verovatno će drugi deo godine biti bolji, ovdje smo imali tu pauzu, posebno u aprilu, ali dobro, svakako ostajemo stabilni, imamo pristojnu tekuću likvidnost, dakle, nismo upali u neke ogromne, velike probleme, ali je, da kažem, evo, narodski bilo gusto. U jednom trenutku ste i vi želeli da razumete naše sugrađane i objavili da ne plaćaju.
Zato sam je pitao da sačekaju. Zato sam vas i pitao oko prihoda. To je jedno i drugo, za razliku od drugih. Vi u jednom delu posla niste mogli da radite od kuće, naravno. Ljudi koji rade ovde u centrali, da tako kažem, su mogli da, mogli se da ih preraspoređujete. Tako da i to je jedan detalj koji, dok su svi bili kući, vaši su morali da budu na terenu, što je direktno i ugrožavalo njihovo zdravlje. Pa jeste, ja, o tome smo govorili, ja mislim, sa vašim kolegom, sa Ljubom. Da. Nama je u jednom trenutku, dakle u onom prvom naletu, bilo odsutno negde 20%, ja mislim, radnika. Da bi se to, kako je vreme prolazilo, namanjilo, tako da smo na kraju bili skoro svi na radnim mestima. Šta smo mogli u tim trenucima da radimo? Jedino da poštujemo maksimalno te mere zaštite, što smo i radili, evo, kuc. Nismo imali nikakvih slučajeva, daj Bože da tako i ostane. Svi su ostali zdravi, niko nije. Da, tako je, da su eto ljudi bili i na terenu, i na sahranama, i na ulicama, i ovde smo boravili, ali kažem, i to je i poenta cele priče, ako će me neko pitati oko tog COVID-a, kako kažu ovi naši vrli političari. Ako me pitate, evo da vam kažem, da. Dakle, broj umrlih je broj umrlih, broj obolelih je broj obolelih. Oni koji su umrli, jeste to najveća tragedija za njihove porodice, za prijatelje i tako dalje. Ali je, njih više nema to COVID-a kod njih. Dakle, da. To je prošlost. Ono što jeste važno da bismo pobedili taj COVID ili da ga, eto, sprečimo, kažu da ne može da se pobedi, je da poštujemo te mere zaštite. Dakle, maske, udaljenost, distanca, higijena, pranje ruku i tako dalje i tako dalje. To jedino može da nas spasi, a to što se desilo nekima, to jeste tragedija. Pa hoću da vam kažem, to pominjem, mi smo se upravo tako ponašali u vreme korone. Dakle, zato je tako i bilo. Svi su imali maske, radila se potpuna dezinfekcija svega i svačega, automobila, kamiona, svakodnevna. Imali smo sastanke na kojima smo stalno govorili da ovaj, se to primenjuje, dogovarali šta još, kako zaštititi. Tako da, eto, za sad smo prošli koronu bez... Trebalo je obezbediti ta dezinfekciona sredstva. To je bilo neka značajna stavka u dodatnim troškovima koje niste planirali. Jeste, svakako jasno, nije to nešto značajno, ali ja mislim da smo negde... 300-400 hiljada potrošili na to što nismo u prvom trenutku planirali, ali dobro. Tako je. Ovih 6 meseci obično i o tome razgovaramo, koliko ste uložili, koliko ste investirali, da malo kažemo koji reč o investicijama. Mi smo za ovu godinu planirali manji iznos za investicije, o tome smo govorili, obično smo bili na onih 35, 6, 7, 40 miliona, ove godine smo planirali negde oko 25 miliona. Iz više razloga, broj jedan je to što smo znali da imamo opterećeno ovaj rashodnu stranu, veliki iznos za te plate, manjak sredstava, dakle, za neko dalje investiranje, a drugo što već, mi imamo dobru opremu, dakle, mi možemo onako da se ponašamo bezvezno, da kažem, pa da 5 godina ne kupimo ništa, imamo kamione, imamo sve, to će izdržati. Što bi značilo da kroz 5 godina trebamo da uložimo 100 miliona, pa je to glupo, zato kažem bezvezno. Mi ćemo i ove godine kupiti... Racionalno, domaćinski. Pa tako je, sad, ajde, hvalit ćemo se ili ne znam šta, ko će to kako doživjeti, ali ima puno razmišljanja, puno osmišljavanja i stvarnosti, i trenutka, i sadašnjosti, a i te neke budućnosti, dakle, mora se o svemu razmišljati. Tako da ćemo, kažem, i ove godine kupiti jedno vozilo, to će verovatno biti krajem godine, kao i obično. Nismo odustali od tog zanavljanja kontejnera, da taj kontinuit. Kupovali ste u prvih 6 meseci, koliko se seća? Tako je, ja mislim da je 100 ili 120 kontejnera stiglo. Stigle su te taj mobilijar, te kante za smeće, klupe, žardinjere i to što takođe uzimamo svake godine. Tako da nismo... Su ove sadnice takođe investicije ili je to neko... Sadnice koje... Da, pa i to je,
jeste da su to male investicije, ali kad toga ima na stotine ili na hiljade, onda to i postane neka stavka koja već ima milionske iznose. Tako da ja sam zadovoljan. Mi smo ono što je trebalo za prvih šest meseci odradili, dakle to su bile te sadnje, ti kontejneri, klupe, kante i ta. Promenili smo, evo ne znam da li je to neko primetio, obično se te lepe stvari ne primećuju. Mi smo sve klupe u parku na Kaleu, dakle onoj našoj lepotici, promenili, dakle sve su nove. Nažalost, to drvo može da drži nekako tako 4 godine i tu je kraj i onda se mora sve menjati. Tako da sam za ovaj trenutak zadovoljan. Ostaje nam da u ovoj drugoj godini, kažem, kupimo taj još jedan kamion, imat ćemo puno ono, radova na groblju. To kreće negde od septembra, izrada onih ivica, grobnih mesta i tako dalje. Tako da ćemo na kraju biti tu tih 25 miliona, što je dobro. Šta će biti sa primarnom separacijom, još uvijek ne znamo i to je bilo planirano za ovu godinu. To pominjem jer to može da pomeri ove troškove, verovatno ćemo zbog toga mi imati neke izdavanja, neka dodatna davanja, ali mislim da će to ostati za narednu godinu. Meni je uvijek interesantan kad kažete taj rashod koji imate, odnosno ovo što plaćate deponiji za odlaganje smeća. Koliko ste sad, do sada u prvih 6 meseci, imate tu cifru? Pa, ovako, u doba korone, posebno u aprilu mesecu, kada mi nismo fakturisali, ne znam, negde 800 radnji, možda i 1000, pošto je, nisu radili, ili je 600, ne znam, ali svi oni koji nisu radili, mi smo ih bar nekako pronalazili, oni nisu našli za shodno da se javi, da kažu, ej, ljudi, ne radimo, ajdemo da bi fakturištili, makar da pitaju, ne, nisu ni to uradili. Već smo ih mi pronalazili, dakle, to su bili frizerski saloni, kafići, znamo šta nije radilo. I naši inkasanti su, ono, prolazeći, idući po terenu, snimali ko ne radi, tako da smo veliki broj računa za april stopirali. Dakle, oni nisu radili, a količina smeća se povećala za 150 tona. Da li moguće? Nisu radili, a količina... Pa da, eto, oni nisu radili, ali verovatno je ono, u domaćinstvima se više iznosilo, bili smo kući, pravili više smeća, možda čistili baštu. Tako da nam je tamo količina, a iznos para uvećan, a nama se priliv para smanjio, pošto tu nismo fakturisali. Ali dobro, nije to nešto značajno, ali i deponije sve veći trošak. Dakle, svake godine... Zato i pitam. Svake godine ide povećanje cene kod deponije, kod cena deponovanja u stvari. Sve iz tog razloga što se verovatno 21. treba da krene sa izgradnjom narednog dela deponije. Ovo smo već zapunili poprilično, pa tu treba je tako dosta para. Tako da smo mi za nekih 10 miliona više imali davanja deponije prošle nego li preprošle godine, što nije mali skok. Dobro, to kasnije je dobar rezultat sveukupno za grad, ali o tome nećemo. Eto, da kažem i neka ostane na tome da ne idemo dalje u priču, da ne gubimo vreme. Dakle, negde ćemo ove godine možda stići do 46, 7, 8, možda i 50 miliona. Dobra para. Reci mi, obično to pomenem uvek, da vi ne dobijate blanko od opština, od gradske uprave, kao evo vam toliko, vi ste javno preuzeći. Vi pravite sa njima ugovor, imate program rada. Ugovor na našu štetu. Tako je, dobro sad, a u našu korist. Ste se kretali u granicama predviđenog programa u ovih 6 meseci, s obzirom da je bilo nekih detalja koji, pretpostavljam, nisu bili u programu. Pa jeste. Pranje, dezinfekcija, češće pranje, ono što smo tražili od vas. Tako je, radilo se više nego što je planirano. Da li ćemo to kroz neki rebalans u nekom septembru ili oktobru naplatiti ili ne, vidjet ćemo, zavisi od toga. Ako imamo para, onda nećemo ni tražiti. A sve te dezinfekcije nisu plaćene. Dakle, to se plaćalo možda kao neko pranje ulica bez dezinfekcije i tako dalje, ali nebitno. Kažem, potpisujem ugovore na našu štetu, malo se šalimo. Da, šalimo se naravno. Tako je, ali
građani moraju da znaju, vidim da tu i kroz ova vaša pitanja ima... Da, to ćemo na kraju, nemojte da uzimate to. Da, dobro, samo sad da damo uvod, pa ćemo poslije razradu, jer tako beš uvod, razrada... I zaključak. Mi jasno dobijemo kroz program šta trebamo raditi i zato budemo plaćeni toliko koliko smo plaćeni. Ne želimo ništa više, jer ako uzmemo mi, neće imati za direkciju, za ulicu ili za nekog drugog i da idemo dalje u tu priču. Dakle, potpuno dovoljno da mi funkcionišemo na ovako dobar način kao što funkcionišemo, bar to ja mislim. E sad je problem što ljudi misle da sve trebamo mi. Dakle, svaku travu, svaku livadu, svako čudo trebamo mi. Svaki seoski teren. Svaki seoski teren, svako seosko stablo koje se nakrivilo, što nije tako. Dakle, mi kroz program dobijamo šta trebamo da radimo i zato smo plaćeni. Sve ovo što radimo, to je neko moje ludilo, da li pozitivno ili negativno, pa ja želim da ajde to da se sredi, ajde neka bude bolje. To će vam Bog platiti. Ali to nam stvarno, ljudi, nije niti plaćeno, niti u opisu naših poslova. Mi to radimo kao, eto, dobrodušno, na ludilo, na entuzijazam, na energiju, samo da bi bila stvar lepša, a nije nam zadatak kroz program. To je ono, aut komunalca. Pa tako je, aut kuma. Da, televizor boj. E sad, nije samo to, mnogo toga se tokom ovo, te ajde u ovoj školi, te ajde u ovoj školi, kad vas zovem da mi kažete gdje se šta radi, vi onda dodate, evo, zvali su, idemo tamo, radimo tamo. Ruku na srce, pre izbora ste posebno bili vredni, ali dobro, vi ste vredni i posle izbora. Dobro, možda će to neko povezati sa izborima, nismo... Dobro, ja se šalim, ali mislim možda. Da, ne, okej, razumem ja. Nismo mi bili, mi jesmo radili, ali su aktivni bili ljudi iz tih sela ili tih mjesta krajnica. Oni su tražili. E, svi dobijaju kad se nešto daje sebi. Tako, zbog izbora, tako, jel su oni tražili, pa smo mi išli da rade. Pa i sada kad zatraže, evo sad ćemo nešto raditi u ovih dana u selu Izvor oko stepeništa za zvonik, pa smo sad na javnim radovima dole u selu Blato. I tako, evo veliko selo traži da namestimo reflektore na dečjem igralištu i... Što nema nigdje, dakle, vi imate naš program na sajtu, na našem ovom, kako se zove to sajt. A ima na dnevno aktualnost. Pa pogledajte da li toga negdje u programu. Tako je. Ja vam kažem, da, nema ga nigdje. Ali stoji uvijek ta dobra volja, ajde da se pomognemo, tu smo, naši smo, sve to zbog nas, zbog Pirota, zbog, ne znam, lepote i tako dalje. Ali kad negdje ne stignemo ili ne možemo, da ne bude onda ljutnje. Sve ćemo, kažemo, to je ono, ajde, ovo je... Jer to je kao kad kum naruči pogrešnu pesmu, ali nema ljutnje. To je televizor Goji. Recite mi, sad sam prolazio, vidim vaše u parku, ima ih dole na pijaci. Jeste to njihov posao, ali rekao bih da su stalno u akciji. Moje pitanje je šta je trenutno aktualno? Oni su stalno u akciji, mi imamo već odomaćenu išijalgiju ili diskus herniju, dakle, svi su u problemu sa kičmom. Stvarno, ljudi puno rade i ja se trudim kad god mogu da ih pohvalim, pošto baš nešto ne mogu da ih nagradim, ali je to bar ovako javno da ih pohvalimo, jer je to ogromna većina. Ima onaj mali deo koji dobije onako po ušima, pa ide dalje. Ta priča da nas je sve manje i dalje stoji, sve nas je manje i manje, kao da smo na Kosovu, pa nas je sve manje. A poslova je sve više, dakle, svaka nova ulica, svaki novi park, svako neko novo restoranu u Pirotu traži dodatnu našu aktivnost. Tako da oni stvarno rade sad, ja... Šta je trenutno? Ja znam koliko rade, ja ih gledam svaki dan. A to što neki od građana kažu da oni su ovakvi ili onakvi, da mi nismo uradili, da mi ne radimo, ta priča sigurno ne stoji. Želim da ih pohvalim, kažem, a već svi imaju neke dodatne bolesti od svog tog saginjanja, od svakodnevnog nekog napornog fizičkog manuelnog rada, tako da sam ja zadovoljan. Sad, ako će se desiti najzad to da povećamo broj radnika, pa da ove malo rasteretimo ili da preuzmemo još neke poslove, ja sam za, nama to nije problem,
ali u ovom trenutku stvarno je maksimum koji mi možemo, mislim, da. Ne znam ma i više od toga. Kako se zove to kad je više od maksimuma, ne znam, ali je... Ali hiper. Je, hiper. Ovako, neću da to pominjem jer se to zna da imate manje radnika, a posao se povećava, a da ne ispadne da vas hvalim. Ma slobodno nije. Slobodno, evo, hvalit ću vas sad. Radili ste zapadni kej i ja sam malo tu bio provokativan. Vi ste rekli radit ćemo i istočni kej, tamo gde sam rekao da su građani drugog reda, šalio sam se ili ne. Vidim da ste sad radili tamo, svaka čast i drvored urađen. Uz to, ne znam da li je to u programu ili ne, vidim da vaši rade i obode na keju. Dakle, evo, hvalimo se. Može još, evo. E to, plaćamo. Dakle, ja se koncentrišem, odgovorim, vi hvalite, nastavite. Neću mnogo, smetat će nekome, odlično kažem. Naravno, ljudima... Ne, šalim se, ali zaista svaka čast. Da, imate ljude koji, vidi jaje, pa skuva jaje, pa rovi to, pa ovako, ili neko isprži, pa doda neko vegetu, neko ne, pa spremi jaje, pa lepo, znaš, ima lepo obrok, pa se, eto, zadovoljio neka čula, mirise i ukusa. Moje pitanje... A imate neko ko kad vidi jaje, odmah stavlja na očer i traži onu dlačicu? Dlak. Dobro. Ima takvih tu, ima, na vašem sajtu ima i takvih. Takvi smo, kakvi smo. Ne možemo da menjamo narod. Je li vam to u planu ili ste, i to je bilo televizor od kuma? Ko je? Ovo kej. Zapadni kej? Levo, ne, zapad, dobro, zapadni kej. Neće komentarišati mnogo, tu ste radili, krenuli, stali. Sad ćete valjda da nastavite prema Bistrici, ali ja hvalim i ovo što ste radili na istočnom keju. Na ovom našem tamo, građani drugog. A to što smo pokosili, pa, to je istočno. To je godinama bilo do... Ne, to je u planu sad, vidjet ćemo... Jer to tvrdi u planu sad da u buduće i to radite? U mom planu jeste, gradonačelnik se složio, a kad ćemo početi radove vidjet ćemo. Dakle, sad je ova pauza malo, eto, letnje ferije, pauza od ovoga izbora do formiranja vlasti. Potrebno je da su neka sredstva kroz rebalans definišu da ako je moguće u ovoj godini i taj deo završimo kao što je ovaj, dakle, da ide popločavanje, da ide rasveta, da se uradi sve. Ja se nadam da ćemo to raditi, sad vidjet ćemo kad će se konstituisati skupština, kad će taj rebalans, kad će se obezbediti ta sredstva, ali dobro, ajde, ako ne bude sad, bit će u proleće naredne godine, ali će svakako biti. Ja mogu da zloupotrebim ovaj razgovor da vam predložim. Ako možete to s gradonačelnikom da završite, vidim da ste vi u dobrim odnosima. Pa, u odličnom odnosima. Eto, da to sredite onako isto. Pitat ću ga. Evo, tražim presik ovih dana pa ću da ga pitam. Evo. Da. Na keju, vi znate, ja šetam svaki dan, nekad nađem manu, nekad ne nađem manu, ali sve dobronamerno. Tu dolu potošju drvete, ne znam kako ga kažem. Ima ono novo granje. Da. Ajde to i sećate. Da, to se radi. Znate li, tu sa strane, kad se ide tu na obodu keja, ima dosta granja. Završavamo za 10 minuta, vi pijete u 11 kafu. Evo, sad ćemo. Dakle, ajmo sad na ove škakljive. Nisu škakljive, ako ste čitali, ja sam juče vas branio malo. Jeste čitali? Da. Ajde, objasnite zbog čega... Mislim da nas zasluženo branite. Ne, ja nisam vas branio, nego vi ja često razgovaramo i ja vas znam. Teški ste na paru, racionalni, neću kažem skrčevi, ali merite svaki dinar. Interesuje me ovo, u pravu su ljudi. Vi da se vraćate u dva sa posla i stali ovi, ste to morali tako da obeležavate baš u dva, to je jedno i drugo. Ima, kažu da ste ih, ja sam zato napisao kupanje na trgu, ovo pranje trgova. Tražimo da perete, sad kad perete da, po dama. Da, pa dobro. Ajde, to mi, ta dva pitanja mi odgovorite. To je ona priča o prženim jajima i... Jeste. I o, ne, ovo je malo veća dlaka bila. Onoj dlačici u jajetu, moramo oko nekih stvari da se razumemo, dakle, gledati sa strane nešto je gledano sa strane, a tako. Nešto raditi je to. Svi znamo fudbal, ali igraju samo po neki. Svi smo selektori. Tako je, a mi psujemo i vređamo sudiju sa tribina. Dakle, neko je predlagao da to bude noć.
Dobro, obeležavanje noću je teško, ali subotom i nedeljom može. Prosto nemoguće. Po meni je noć za spavanje i ljudi bi trebalo noću da spavaju, da odmore, da sutra mogu da dadu svoj maksimum na poslu ovom milionom. Nažalost, nešto mora da radi i treća smjena, pa će raditi. Dobro, ima preraslo delo. Sad svi raditi noću da bi danju neko mogao da prođe trgom, eto, da ne zgazi neku baricu, taj verovatno kad pada kiša ne ide napolje, ima puno barica, čak negde i jezeraca, jezerceta, evo tako. Dobro. Tako da, ajde, dobro. To je jedan deo priče, dakle, mi trg peremo jednom nedeljno, znači to je taj, to jedno prepodne, da li ćete mi baš onda da se padnete ili uvek... Da, zamislite, vaša ili... supruga prođe, da, ili... kupila nove bele pantalone i oni uprskaju. Ili to bude jednom... Kog vas? Jednom u nekog dana. Moja supruga bi otišla levo ili desno. Da, pa ja se šalim, ali... Nekoliko metara, dakle, ne peremo mi od jednog, dakle, to se pere jedan deo ljudi, pa pređite s druge strane, nikakav problem. Može popodne da se pere. Drugu smenu da ih preraspodelite, jer da, ljudi rade u prvom smenu. Tako je, pa svi bi radili neku organizaciju, ali tako je, nije to. Svi bi bili direktori komunacije. Dakle, sad hoću da vam završit ću. Ajde. Hoću da vam kažem sve, ali idemo onako postupno. Prvo kažem šta ljudi trebaju raditi kad vide da neko pere ulic. Znači, sklonite se malo dalje i nikakav problem. Da, ovo je više dezinfekcija bila, to je bilo u službi života. To je prvo šta ljudi trebaju raditi, to je jednom u nedelju dana. I pitanje da li se vi uvijek zadesite tog dana. Dobro. Drugo, tek tako tumbati s mene, pa nije to tako jednostavno. To sam razumio. Dakle, ti ljudi imaju neke prateće službe. Dakle, pokvarit će se vozilo, treba mehaničar, pa neće mehaničar da budu i popodne i noću. Tako da je najbolje ovo. Drugo, noćni rad se plaća 26% skuplje. Moramo uzbediti sredstva za taj noćni rad, dakle, ljudi neće spavati, radit će noću, treba će nam više sredstava, a kad rade noću ili kad trg peru noću, onda se bune ljudi sa trga, da je to galama, da im smetu, da ne mogu da spave. Dakle, ima bezbroj ne, evo da vam pomogu, niste se setili. Ja ali, mogu da vam, recimo, ovi ljudi koji peru, to nisu radno mesto perača trgova. On je sutra nešto drugo, pretpostavljam. Da, tako da i to problem. Evo vidite kako dakle, sam pomogao. Dakle, malo je komplikovana ta organizacija, yes. Ali evo moj najdobronamerniji savjet uz osmih. Dakle, ljudi, kad vidite da baš tu peru samo 3 metra okay. Dalje i bit će a ovo obeležavanje u dva kad se znači u tih gruza? Dobro, to obeležavanje, mi smo sad imali tu, kažem, koronu, pa smo gro obeležili ulice u tom periodu. Noću to definitivno ne može da sada rade dvosmenski nekako šta do 11 pa da dođe od 5. Najbolje je da je tu visoka temperatura i da se ta farba brže suši, da se brže otvore ulice. Možda je to moguće, možda je to priča za neka velika mjesta pa oni moraju. Ovdje baš ne vidim da moramo toliko da sad se razdvajamo u dve smene pa dodatno neka praktika. Rad su otomerljeni i to se plaća. Tako je. Ne vidim bolje, eto sad čekamo, pa prođeš na kraju, šta sad, mislim. Ne, mislim da to nije tako veliki problem, ako me razumete. Dobro, ljudi su rekli da je problem. I ono, ja, evo, njih u stvari molim ljudi, pa strpite se malo, sve će biti kako treba. Idemo dalje. Ja ne znam kako da se to uradi. Ja sam tamo napisao 1000 radnika komunalca, i to je malo, 1000 komunalnih inspektora. E sad, što se tiče komunalnih inspektora, tu ne mogu mnogo kažem jer prvo ne znam ko su ti ljudi, ne viđam ih, ali ono što je jako bitno, u Dečanskoj uvek kad prođem je smeće, vi čistite, oni bace, vi čistite, oni bace. Tamo ne branila se, tako je. U Kneza Lazara ono je zaista bio haos. E sad, da li je potrebno da eventualno neko vaš od vaših tu saradnika, ta neuralgična mesta, obično ujutru prođe da vidi gde je, kako, pa eventualno ajde da... Jer dinamika života je takva da morate ljude, moramo ljude da pratimo kad bacaju, kad ne bacaju. Ovi bacaju sami. Da. Da, i to je do nas. Tako je. I vi ste napisali čije naše smeće. Tako je. Naše. Naše. Čiji su naši loši političari? Naši su. Čiji su naši loši fudbaleri? Naši su. Sve to naše.
I zakon kaže, dakle, i zakon republičkog nivoa i ranga i naše odluke opštinske koje su vezane za nošenje i odlaganje smeća kažu da se smeće odlaže u zato predviđenim posudama. Dakle, to je kanta ili kontejner za smeće. A kaba što smeće? Zabranjeno je bacati pored kontejnera. Piše, tamo sad su spomnjeno. Tačka, i mi to ne bismo trebali da radimo. Sve što je pored kontejnera nije naša briga. Nažalost, i dalje se baca pored kontejnera, mi idemo i to skupljamo. Dakle, vama to posao da ono što se juče posao? Jasno kaže da je zabranjeno bacati otpad van posuda za to predviđenih. Kanta za smeće ili kontejner. I tu je kraj. Svi ti ljudi koji to rade trebaju biti kažnjeni, a ne da mi budemo kažnjeni, idemo da to njihovo skupljamo. Ali dobro, kod nas u Srbiji je to tako. Znate, ima, vrlo je važno kako neko postavi stvari. Dakle, eto, na zapadu je priča oko smeća postavljena ovako. Smeće je vaše, to đubre ste vi napravili, to je vaš problem. A mi, država, društvo, ne znam već ko, obezbedili smo neka preduzeća koje će vam u rješavanju tog problema pomoći. Ali je smeće vaš i to je vaš problem. I vi onda prvo plaćate mnogo tamo, drugo, vi molite nekog da vam odnese smeće, a to tek da bacite negdje, to ste onda završili karijeru. Ako nas je ta filozofija neka... Prvo, to je na zapadu, mi smo... Da, ne, ali hoću da vam kažem, vrlo je važno nešto. Ako nas je filozofija da je smeće komunalcu. Što kaže, smeće odmah ja to vrli tamo i gotovo je priča. A dobra asocijacija. Znači, nije to obaveza komunalca, to je vaša obaveza. Smeće je vaše, vaša je obaveza, vaš je problem, vaš je teren. A ovdje komunalac, a tamo negdje drugi komunalac, su tu da vam u tome pomognu, da to smeće prihvate na takav i takav način koji je propisan zakonom. Mi to ne želimo i onda imamo tih problema. Na svu sreću, dakle, na svu sreću toga je sve manje. Evo još nešto da vam kažem, mi smo... davne 2001. godine, kad sam ja došao ovdje, vjerovatno onda po kazni, a ja to nisam ni znao, ali hvala im, ako su me kaznili, meni je ovdje lepo. Imali smo 424 kontejnera u gradu. Sve to polupano, ne zna se ko je bio polupaniji, ko od koga. Sada samo u selima imamo skoro 500, 492 ili 3, znači u selima. Sad, vi pogledajte koliko je to razlik i koliko je to otklon od onda. Pa smo onda imali iznošenje smeća u centru 3 puta, periferija 2 puta. Sada je centar svakog dana. I ta subota i ta nedelja. Kad nedelja, Božji dan, trebalo bi da se odmori, da se ide u crkvu, da ne znam šta. Ne, znači svakodnevno centar, 7 puta, periferija 3 puta. Dakle, mi smo napravili jedan stravičan otklon od onih nekih vremena, ja mislim da je to puta 10. Da ne pričam da smo onda imali 2 autospećara, sad imamo 10, da smo imali ovdje. Dakle, ne pričam to da bi se hvalio, nego da vam kažem koliki smo mi otklon od onog ludog nekog vremena i prljavštine i nereda i ovoga i onog i komunizma na kraju, i to je vrlo važno, i tu da napravimo još veći otklon. Ali eto, opet ima takvih nekih pojava, ali ih je sve manje. Znači, nisam ja horor varijanta ili neki crni mislilac. Kreće se na bolje. Kreće se. Ostalo je tu još tih nekoliko lokacija gdje se to radi, ali ih je sve manje. I ja moram da budem zadovoljan. Sad ja, meni oko para... Evo, tamo ima neka mrvica, meni to para oko, jer to je već možda profesionalna deformacija. Profesionalna deformacija. Tako je, a i još nešto ću da kažem, možda ne treba, ali reći ću vam, to mi je dugo u glavi. Ja i dalje mislim da su naši trgovi i ulice čistiji od ogromnog broja naših dvorišnih podruma. A vi zađite u vaše podrume i dvorišta, pa pogledajte kakva je situacija. Mislim da su naši ulici trgovi čisti. Slažem se. A vi se sad ljutite, ali moje mišljenje, kao što vi nekad imate mišljenje... Ja stojim iza mišljenja. Da, često imate, ali
baš često imam pogrešno mišljenje. Baš uvijek, ili smeta moje mišljenje. Nije baš uvijek na liniji, znate ono mišljenje, na liniji pa... Tako me majka rodila. Prava linija, kosa, kriva, izlomljena. Tako, da, sve sam vas razumio. Niste vi od juče. Ja imam neke kolege, sad ih hvalim što kažem kolege, novinar ili nazove novinara koji su se proslavili ovih dana s onim Japancem. Proslavili se tako što su pokazali pirotsko smeće. Svaki čast, ako im je to bila tema, ajde, tu su ovaj portal, ali je on koji je... A Japanci to jedu možda ono za to. Tako je, on bi unovčio to da je u Japan. Ali su zato postali svi njihove novine, ajde da ih ne reklamiramo, ova žuta štampa, što je uvek u prvom redu po kioscima. I mene sad interesuje... Je to žuta štampa demokratske stranke ili je to neki drugi štampa? Ne, to žuta štampa je ova štampa, neću da je reklamiram. Ne bi to da nije demokratska stranka. Jer postoji demokratska stranka sad? Pa mislim da u Babušnici. Menjamo temu, vratimo se na Đuka na plenarskom domu. Jer vaša obaveza da to slavnite... Ma gde je naš obaveza, šta imamo mi u plenarskim domu? Ne, ali sad Japanac došao da nam kaže, mislim, mogao da dođe i Kinez neki. Ako je to tema za novine, za beogradsku štampu, onda je to u redu. Međutim, moje pitanje je drugo. Ne znam šta želite da vam kažem, ali reći ću vam da se već novine i novinari upliću sve i svašta, ne bi baš trebalo. Eto, to je moj odgovor. Malo treba da puste. Da to lasuju. Da to radi neki drugi stručnjaci, postoje inženjeri, doktori, ovi i oni stručnjaci razni. Kažete mi ovo smeće je japansko, hoćete li da vi ga skupite ili... Koje smeće? Pa to kod plenarskog doma. To ovo što su novinari... Pa ne znam, ja to nisam. Dobro. Ne čitate... Ne znam, otići ćemo kad idemo najviše da skupljamo. Pa kako ne gledate ovaj portal? Pa dobro, ne mogu ja sve da gledam, ja se trudim da gledam, ne mogu baš sve. Malo se šalim. Ajmo sad na ovo što je, na ovo što je također aktualno i što ja često pokazujem. Lome stabljike, vi zasadite, oni polome, vi zasadite, oni polome. Evo sad imate još jedan saobraćajni znak, ja vam uvek javim, kod mosta, vi ga postavite, oni ga bace. Klupa, ima jedna preko puta tamo, sa pazarske strane, ispred gazele jedna klupa stoji polomljena, bacaju ove. Na koji način vi to rešavate, osim ako pročitate na mom portalu, na našem portalu? Pa ja bih poslao ispred Skupštine pa gore da ruše kad već su krenuli, a da ne ruše ovde po Pirotu. To je visoka politika, Beograd je daleko, ajmo mi ovo. Da spustimo malo. Tako je, da. Tu se dosta... Da vam kažem, to smo pričali milion puta. Postoje ovakvi i ovakvi ljudi, ovakve i ovakve pojave, ovakvi i ovakve glave, ovakvi i ovakva razmišljanja. Ja opet kažem, nisam horor varijanta, meni je drago da je toga sve manje i da se trudimo da to dovedemo na najmanju moguću meru, a da toga ima, ima, da nama prave štetu, prave, ajde šteto, uzmeš pare pa platiš, ali ta nervoza i to kad ti proradi živac, nervi i zaigra srce, to se ne plaće, tako to nema cenu. Tako da, eto, meni je žao, molim te mlade ljude, pretpostavljam da su oni, da se obuzdaju malo, da tu energiju troši negde drugde. Dobro. Naša želja je da Pirot bude najlepši grad na svetu. Tako je. Ja znam da je to nemoguće, ali eto, koliko toliko da bude lep. I dalje ljudi dolaze u Pirot i kažu da Pirot vam je lep, jao što je super, jao vidi ovde, jao vidi ovo, jao vidi imate ono, lepi ste, čisti ste, fini, kao neka curica pred onom... Ajde ovo da vas pitam, ja stalno mi... Predudaju. Tako da je to želje i namera. Ko to shvati, shvatio je, ko ne shvati, eto, objašnjavat ćemo, jurit ćemo ih, eto vi. Ja želim da imamo komunalnu policiju. Žao mi je što je još uvijek. Se ljutite na nas kad objavljate? Jer ti ljudi stvarno zaslužuju kaznu i zaslužuju komunalnu policiju. Se ljutite na nas kad objavljate? Ja hoću sad, ja o Tolići, policija pusti, ja s policijom. Mi smo uvijek bili na različitim stranama, nismo to tako nekoj ljubavi. Ali definitivno moramo shvatiti da se dobri moraju nagraditi, da loši moraju biti kažnjeni. I kad ja pričam o toj komunalnoj policiji, ta komunalna policija nije da juri svakog i šta.
da bije nekog, da mu zavrće uši. Ne. To je upravo zbog onih koji prave ovo što rade i da ih na kraju kaznimo. Zasluženo da ih kaznimo? Zasluženo se. S obzirom da ćeš malo jedan školski čas, ja se trudim da razgovor bude interesantan jer me i vi inspirišete načinom na koji odgovarate. Osvaja se sad Sara Pajme, sve je više, videli ste juče, sve je više ljudi koji vole da idu gore, ali levo i desno ima mnogo smeća. Je to vaša obaveza ili nije vaša obaveza? Ko će to da plati da se to odnese? Ne znam. Mi smo na Staroj planini što se tiče tih nekih... Kontejnere su u selima, na putu. I sela postavili kontejnere, uredno to čistimo, a na putevima ne znam, a što bi neko na putu bacao? Ranije su bili spomenici kraj putaša, a sad su smeća, deponije kraj putaša. Dobro. Ne znam šta da vam kažem, da na svakih 100 metra postavimo kontejner, pa ko će da pokupi to po Staroj planini, Stara planina, bre. Malo pre ste mi rekli, što mi je bilo drago da sam dobar s gradonačelnikom, a ja ću sada vam vratim loptu, vi ste dobri s gradonačelnikom, svakog utorka se viđate, razgovarate, kolegijum, pa pitajte ga da malo njihovi komunalni inspektori, recimo, evo ja ću stalno da objavljujem koliko su kazni izrekli ovima što prave deponije. Znači imat ćemo rubriku komunalni inspektori na terenu. Evo predložite gradonačelniku, vi dobro stojite s njim. Da, pa ja se nadam i poštujem gradonačelnika i puno toga dobro gradimo zajedno svi kao neki tim. Ne znam što to pitanje meni, ali... A vi na kolegijumu da kažete? Ne, da, i ja sam zato da se kažem, malo pre sam rekao, ponavljam, dobre treba nagraditi, loše treba kazniti, kazna je zaslužena i gotovo. Evo, obećavam da ćemo objavljivati. Da, nego sad ući ćemo neku priču koju mi dovoljno ne znamo, dakle, ja znam otprilike da ima 4-5 komunalnih, ne znam, možda i ja grešim, koliki je broj komunalnih policajaca, šta oni sve imaju u opisu posla. Šta oni sve trebaju da rade i koliko na kraju imaju vremena da upravo rade to o čemu mi pričamo. Dobro, neka rade ovdje vreme, ne mora se putem rade. Mislim da ih ima malo, da ih je nedovoljno i da ne mogu na kvalitetan način da taj posao odrade. Zato kažem, komunalna milicija, ovo je policija, komunalna milicija. Nemamo već. Bilo neko rešenje ili bar pokušaj da se stvari drugačije dešavaju, da se rešavaju. A, kažem, ne verujem da ima dovoljan broj komunalnih inspektora i da oni mogu... Narod je najosjetljiviji kad ga kaznite po džepu. Tako je, ali bi najbolje bilo da mi ne radimo to što radimo, da ne radimo to što ne treba da se radi, da ne pravimo gluposti kad im nije vreme i onda ne bi bilo potrebe. Niti ali ako pravimo gluposti kad je vreme, onda komunalni inspektor dođe, pogleda smeće, vidi po dvorištima ko je šta radio, dođi i kaže dobar dan, vi ste bacili smeće, to platit ćete ako ja parkiram na nekom mestu gde... Ali je dobro da je taj procenat takvih sve manji i manji i da idemo u nekom pozitivnom pravcu, pa će valjda biti. Kakvi smo bili, sad smo super, ja sam stvarno zadovoljan. Ja sam vama pričao, ajde da ukradnemo još neki minut. Evo završavam. Ja sam vama pričao da dođete kod mene na terasu, pa sam rekao ima i peglane kobasice, pa ćemo da se mi dozgo da snimamo crveni trg. Da. I domaću. I domaću, da. I vino i rakiju. Dobro. Nisam Toma Nikolić, ali ima i nešto domaće rakije. Meni je to nešto što je veličina Pirota, ne znam, u zadnjih 50. Radili smo mi, gradili svašta i hale i bazene i sad ovo i taj trg. Ali da vidite koji je broj ljudi na trgu, to je nepregledna masa, to je kad gledate dosko kao mravinje. Nekada nije bilo tako. Znate li koliko je ljudi sad na kemi? Tu je bila Dragoševa ulica, tu je bilo prosuto ulje, tu su bili kamioni, tu su bili automobili, tu je bilo dima, tu je bilo užasa, tu je bio mrak, trg je izgledao nekako ovako, tamo je bila ona luda pepeljara. Dakle, Pirot je dobio neki imidž, neki šmek, neki dušu, zahvaljujući tom gradonačelniku o kome neko kaže ovako, neko priča onako i tom timu koji sam malo prepomenuo,
Pirot nije više onaj stari Pirot, nije ta Đinđićeva kasaba šta je bilo. Prokleta avlija. Pirot je sad prokleta avlija, Pirot je sad jedno lepo, divno, malo mjestasce, izvanredno za život, sa pristojnim platama u prvih 10, e, bili smo u zadnjih 10, e, sad i to ne valjaju, pa dobro, ajde, to je druga tema, pesimo, za kraj, ajmo, okej, ja, ali, ne, hoću da vam kažem da, da mi je to bilo važno, da snimite to, da vidite te ljude dole, znači, ljudi su najzad iz svojih domova, gde su bili zatvoreni u to vreme, nikog nije bilo u ulicama, izašli na jedan trg, drugi trg, kej, ovde, onde, sve je prepuno, kafići, pa dobro, kafići, ja sam uz kafiće odrastu, meni je to lepa stvar, neko možda kaže, a, deca nam po kafićima. Deca ako su dobra, dobra su i u kafićima, ako su loša, loša su i u biblioteci, cepat će knjige. Pa cepat će knjige onda u biblioteci. Da. Tako da, to je taj neki šarm koji Pirot ima i koji treba da ostane. I meni su to velike stvari. Sve ovo, imaš pare, izgradi, uradi, napravi ili ne napravi. Ali smo dobili neki stvarno lepu papu. Pa ću, kako se zove to kad dobiješ nešto? Za kraj, ako mogu da ja napravim svoj neki utisak, na stručan način, mi smo Piroćanci, nemamo drugi grad, nemamo apsolutno često želju da budemo neko drugo mesto, ovde nam je naj... Ja kad želim da zavolim Pirot, odem u Babušnicu. Tako je. Vratim si, voliš Pirot, vratim si. Tako da, ovaj vaš način razmišljanja je ono pravo, ja razmišljam na isti način, to se vidi na portalu. E sad ovaj razgovor pod ostalog ima za cilj to da malo menjamo shvatanja, način ponašanja i molit ću vas da čuvate kej, da otvorimo prostore na keju za još mnogo toga, da kako se zvaš onaj deda što je prodavao perece, da ima sladoleda, da klupe budu zdrave, da su kontejnere, odnosno korpe ispražnjene, da ošišate ono žbunje. Dakle, to su pirotske vrednosti, kao što pričate za trg. I hvala vam za ovakav razgovor. I ja stvarno želim da ljudima prenesem tu neku pozitivnu energiju, pozitivno razmišljanje. Ajde da ne radimo ono ružno ako nije baš preka potreba, a nije preka potreba. Možemo da živimo ovako lepo, da sređujemo, a što se komunalca tiče, mi ćemo dati i dajemo sve od sebe. I nekad igraš utakmicu, daš sve od sebe, izgubiš. Možda smo mi neko od ovih utakmica koje ste pominjali i izgubili. Ali borba sa smećem je svakodnevna, borba sa zelenilom svakodnevna, mi svaki dan radimo jedno te isto, jednog dana možda smo i pogrešili, ne sporim, ali je namjera dobra, čista, ispravna i želim da svi imamo takvu neku namjeru dobru prema Pirotu, prema nama, daj da budemo, šta nam fali da budemo lepi, ispravni, fini, uljudni.